Dobar dan. Dobar dan, ja sam Mama Vitković i ja sam savjetnik u Zelenom putu. Danas ću da vam objasnim zašto služi porodična krema i zašto su naši proizvodi bolji i prirodni od ostalih. Prvo, kažem da koristim ovu kremu. To je porodična krema koja je jako dobra i relativno dugo sam u Zelenom putu i hoću da kažem da ona sadrži prirodne sastojke. Kada uporedimo recimo ove dve kreme koje možemo da koristimo, prvo vidimo da je naša porodična krema u sastavu prvo ima akvu ili vodu i voda koja se koristi sa izvora Stare planine. A ovdje imamo isto akvu, ali ne znamo koji je izvor te vode, možda čak koriste i običnu vodu. I hoću da kažem da recimo ovaj sastav na početku ima parafin litijum, a naša porodična krema ima mineralna ulja. Samo da kažem da je lekovitija nego neka krema koju smo odabrali. Zašto biram porodičnu kremu? Porodičnu kremu biram zato što je ona prirodna i zato što imam jako lepih iskustava sa njom. Recimo, moje dete i ja smo bili u Soko Banji rehabilitaciji kada ona imala 2,5 godine i rekli su, znate šta, vaše dete zapušeni su i sinusi, grlo mora da primi 14 injekcija za nedelju dana. I dete je jadno isprimalo toliko injekcija koliko su rekli doktori, ali šta se desilo sa guzom? Guza je bila puno trombova, bila puno modrica i oni meni kažu, siđi ti kupi trombocitnu kremu. Pošto sam bila sama u sobi, nije imao ko da je čuva, ja sam rekla, ja sam ponela porodičnu kremu i sad ću da vidim šta će da se desi. 3-4 dana sam je mazala po 3 puta dnevno na čistu kožu opranu antibakterijskim sapunom. Modrice, trombići i sve ono što je bilo tvrdilne su neverovatno nestale. Naravno, ponela sam i ovu kremu, ali nisam želela da je koristim, pošto sam čula dosta lepih pohvala o porodičnoj kremi. Tako da, mogu da vam kažem da porodična krema ne služi samo za modrice. Porodična krema može da se koristi u kombinaciji sa antibakterijskim sapunom za otklanjanje ožiljaka i drugih stvari. Recimo, ja sam čistila po kući i zamahnula sam rukom i celu bradavicu sam otkinula na prstu. I naravno uzela sam lepo antibakterijski sapun, oprala. Kad je prestalo krvarenje, mazala sam nedelju dana porodičnu kremu 2 puta dnevno, rupica je nestala, zaraslo je sve, čak se izgubila i bradavica koja je bila tu, tako da ona može da se koristi za zarašćenje rana. Može da se koristi za bubuljice, može da se koristi za ojede, recimo od pelena. Ja sam umjesto Pavlovićeve masti koristila porodičnu kremu za dete, naravno, i sve je prošlo. Tako da, svima preporučujem da uzmu nešto prirodno, nešto zdravo, nešto odlično za svoje dete i za sebe. Tako da ova porodična krema je uvek u mojoj kući već godinama, tako da bez nje nigde ne idem. Ako me ujede komarac, namažem porodičnu kremu. Ako se deca ogrebu i stvori se ožiljak, namažem porodičnu kremu. Znači, uvek je sa mnom porodična krema gdje god se okrenem. Tako da, mogu da vam predložim, ako želite, da se pridružite našem zelenom timu, jer ovo ljudi koji su u Zelenom putu su divni, predivni, uvek će da vam izađu u susret i uvek će da vas posavetuju šta god vam treba. Tako da su im proizvodi fantastični, bitno je samo da se javite i učlanite, budete naši kupci, a možete naravno i da radite i naravno može mnogo da se zaradi. Tako da želim da vam se zahvalim na pažnji. Još jednom, ja sam Ema, savjetnik u Zelenom putu i savjetujem vam da birate nešto prirodno, da birate nešto dobro, da birate nešto fantastično i verujte mi, nećete pogrešiti, jer ko proba Zeleni put nastavlja da ga koristi. Hvala na pažnji i doviđenja.